Ovo je treća priča. Zvao me moj prijatelj Slavoljub i rekao: Nešo, idi vidi grdnu zemlju i stavaraju iza toplana. Žućko je bio gladan, čekao je da ga nahrani i evo danas sam to uspeo i evo me na tom zemljištu. Pitao sam Slavišu Svilarova, pitao sam i ljude iz železnice da li oni ovde nešto rade. Slaviša nije znao, a nisu znali ni iz železnice. Da li je ovo sanacija ovog ružnog prostora? Ako je samo sanacija, onda je dobro. I da neka priča samo još što treba. Da neka mlada dama koja se ukotvila u gradskoj upravi ima čoveka koji je zaljubljen u golf, a ne znam da li i u okolinu. I kažu da će golf tereni, samo nas to još nije udarilo u glavu, da će biti ovdje. Ovo je lepo, evo pogledajte. Od ovoga nema lepše. Jutro gledam, ne znam ko je trener, ovo lepo izgleda kako radi sa djecom. Jutro gledam temu na televiziji, da li je rad sa djecom postao biznis. Ne znam koliko ova djeca plaća. Ali ajde, evo ovdje je komunalac napravio jedan fin drvored i to je to. Ove ljudi, treća priča. I ponovo, ovdje su sekli malo. Zašto ste sekli? Nema tema uz pivo u redakciji u 1:15. Teme su, hajde da me vidite. Nema tema uz pivo u redakciji u 1:15. Teme su ovde, na terenu.